Raška, čestitam. Ruku na srce, pre utakmice nismo očekivali da će biti ovako. Zdravlje uvek bio neugodan rival, bez obzira što smo ih tamo dobili. Čak su i trening utakmice sa njima bile uvek onako, dosta složene i teške. Svaka čast. Hvala. Pa dobro, jeste Zdravlje jedna iskusna ekipa, dobra ekipa koja je pobedila prvog i drugog na tabeli. Prema tome, mi smo to maksimalno ozbiljno shvatili. U početku smo krenuli jako. Znali smo gde, pošto smo igrali s njima dosta utakmica i u pripremnom periodu i evo sad u sezoni, ovo je druga utakmica, znali smo gde su oni tanki, gde možemo da ih napadnemo, stisli smo neke njihove glavne igrače i mislim zasluženo pobedili. Doduše, mislim da razlika nije pokazatelj kako je stanje trenutno, ali eto, mi smo odigrali za nijansu bolje, imali smo veću želju, ipak nas vuče ta prva liga i mislim da je samo to ono što je bitno. Dobro, ti si skroman, Pirot je delao mnogo ubedljivije, sama razlika je to pokazivala, tako da odnos snaga na terenu ni u jednom trenutku nije pokazivao da može se desi nešto drugo. Pa dobro, mislim, ja ne bih sada da pričam o tome, Zdravlje je jedna ekipa koju mi izuzetno respektujemo, da. Dobra ekipa, ne želim ništa da kažem, oni su odigrali prošlu nedelju odličnu utakmicu. Ali vi im niste dali da igraju bolje? Pa dobro, ima i toga, jeste. Mada su nam završili veliki pas. Jesu i hvala im za to. Predivna atmosfera. Odlično, kao i uvek, ovo je već, ja ne želim više ni da spominjem, to je se podrazumeva da je atmosfera uvek odlično. Kari vam je ono novu energiju, rekao bi. Naravno, jeste, Kari. Da, odlično je bilo. Dobro, čestitam. Hvala, hvala še. Ajde.